Nikola, meni je drago što vas vidim u Pirotu. Drago mi je što ste u srpskoj košarci, drago mi je što sve tu, što živite sa svim ovim detaljima koji su u Srbiji i vidite ih kakvi su. Vi ste napravili mladu ekipu, ovi se naši bore, vidjet ćete ima tu i nemaštine, ima i problema, ima svega i svačega, tako da je košarka u ovom trenutku negde gde bi trebalo da bude bolja. Kažem, meni je drago što ste ovde i napredit ćete, pretpostavljam, srpsku košarku, ime koje se zna, ovi mladići su interesantni, tako da ću vas najbolje pitati nekoliko reći o utakmici. Utakmica je bila ok, prijateljska utakmica, probali smo dosta stvari, jedna i druga ekipa htjela je na kraju da pobedi. Čestitam Pirotu, želim uspešnu sezonu. Što se tiče nas, mi smo došli da naučimo, da igramo, da vidimo na kako je naše prolazno vreme, nedelju dana pred početak prvenstva prve ve lige. Zadovoljni smo s onim što smo videli danas od naših momaka, desila nam se ta nezgoda i ta povreda našeg Mite Marića, koji je, nadam se, dobro, u bolnici zašivaju ga. Međutim, zadovoljni smo, idemo dalje, okrećemo glavu na drugu stranu, sledeći protivnik, spremamo ligu i to je to. Uvek je zadovoljstvo doći u Pirot, nisam bio puno puta, imao sam priliku da obiđem grad malo pred utakmicu, prošetao sam pored Nišave, popio kaficu i stvarno je fenomenalno, imate super halu, Mec je tu trener, mi smo, znamo se dugo godina, poznajem i neke od vaših igrača, tako da eto, sve najbolje za vas. Sad me interese, samo da vam kažem i ovo, liga nije najvina. To da znate, Pirot je bez otišao pet igrača. Međutim, vidjet ćete, ima dobrih ekipa, ima ambicioznih ekipa, tako da bit će. Pa bit će, okej, mi smo spremni, odnosno naše mogućnosti i finansijske, igračke i jednostavno ne vodim računa o drugima i šta se dešava. Mi imamo jedan jedini cilj, a to je da naši igrači budu bolji sledeće sezone, da imaju iskustva iz prve B lige. Naši momci su od 2005. pa do 2001. godišta. Bravo. S tim što smo u zadnjem trenutku potpisali Luku Igrutinovića, koji je malo iskusniji, da bi bili malo kompetitivni. Inače, to je to. Mi sa našim mogućnostima smo došli do tima, opredeli smo se za mlade snage i vidjet ćemo genos su momci iz Kragujevca. Nešto smo pokupili sa strane, što je bilo kvalitetno po našem mišljenju. Jednostavno to je to. Mi se bavimo sobom i vidimo da se drugi pojačavaju, ali opet mi smo kod kuće, kompetitivna ekipa i borit ćemo se. To je to.